Da li položaj držanja olovke prilikom pisanja i prilikom crtanja utiče na koncentraciju, pažnju, veštinu čitanja, učenje? Koliko puta ste primetili da neko malo drugačije drži napravu za pisanje dok piše ili dok crta? Često se susrećemo s ovakvim ljudima i sam sam imao priliku da na moje časove dolaze deca koja totalno drugačije drže olovku nego inače. Primetio sam nešto što je specifično za sve njih, a to je malo drugačija pažnja i koncentracija. Da li znate da držanje olovke direktno korelira sa veštinom čitanja i pisanja? Mnogo njih ima strahovite probleme u učenju. Niko od njih se možda nije požalio javno, učiteljici, nastavnici. Da li timovi psihologa i defektologa prate ovu pojavu? I sami znate vašeg osnovca, kad je pošao u prvi razred, kako je držao olovku, kako se ponašao. Da li je ovo opasno i da li treba da koriguje tu novostečenu naviku? Za sve i više informacija dođite u školu brzog čitanja i mudrog učenja u Leskovcu, gde ćemo zajedno pokušati procesom reedukacije grafomotorike da promenimo ovu naviku. Samim tim doći će do promene koncentracije, pažnje, a samim tim i do boljeg učenja i boljih rezultata. Škola brzog čitanja Leskovac.